a ja sam to stvarno rekao, to je istina. Neću se distancirati od njega, to kao jedno, ne razumijem čemu, tako ja se ti donesu odpaču. Ono što, to je glupo prema njemu, prema što se on komoli jednom srcu, nakon dva sata mu dođeš, kare, već je distancirat, mene za jedno. Da, malo idem, što treba se ljudi skočilo na mene. Žena muža ostati, ja prema nešto u njegu, napraviš haos, ako ti je do nekoga, spreman si da haos napraviš. Normalno, ona je jača od mene 5 puta, znam se krenu fizički da me bije. Znači krenu me bije, pa koliko se odbrane? Krenu da te bije, bit će mi svoj. Ona ima kodnu stanicu ovdje. Ne znam. Ja sam nekao sad, sad ću kusim da prenoći, to je sve do ujutru, pa ću to vidim šta. I kao daš, da je pare, kao. Imao sam još sam napravio para, ali mi kao uzela. Imao veliko, ali nije mi čisto, zato što sam ga malo prepipala sa prljavim prstima. Hoćeš da ga stavim ovdje na ovu policu da nam stoji, da bude blizu. Sad ću ga spustim ako da legne, da se ne slomi. Ma ja sam se skoro. Iljana malo ako pretjera jede, da jeba će malo. Ne, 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 ti otišla od posle. Nebena, budi uvijek. Hoću. Ne, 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 ne. Hoću ništa, Nebeni. Sve vas budim. E, a Lux ništa konkretno, samo Ljubljana i zapali. Da, da, samo Ljubljana, ovaj, utorkom i čao zdravo. Nevolje u raju. I što, ne volje u raju? Nisi. Nevena, čestitam. Neću, hvala, moram da svršem 5 kg. A moram i ja. E, bravo. Ja to idem na zavrzu. Ja ću dobro. Ja kad sam dobro, ja sam dobro. Kod mene malo. Hvala. Kod mene je dobro tamo. Dok ih ne slušamo na svi strani. Marko, Miki. Gdje ste, nisam učin. Samo malo ugodno. Zola, reci mi se večeras. Tu, da se borimo rame uz rame, Zola. Evo, da ćemo Alex, da ćemo Alex. Zola, reci mi da se borimo rame uz rame večeras. Ne borimo se, a borit ćemo se još. Šta je problem? Kad sam došla ovdje, skočili ljudi na mene. To je to. Kuću. Evo, ja ti kažem, njegov najbolji prijatelj na kući. Ja sam s tim prijatelj prošle godine i ovaj. I mani smo se družili i jako dobri smo prijatelji. Koji problem? Ko će tebi reći Lorna i mene, Džoki? Pa Lorna i mene, Džoki ne znaju gdje je ljevo. Pre mjeseci po dana. Ne znaju oče kuće ovaj vikend ili idući. Ja sam njim ispred kazina. I sad ništa, ništa, nismo pričali uopšte o tome. Stojimo ovako, pričamo nešto ono deseto, pa za ono, ne znam, sutra, ne znam, što će biti. I... Da kaže, zašto, šta, kako? Kaže, on čim je ušao, on je rekao se tada, pa gledajte na drugu viziju, jesu mlaz godine, najed, šta bi da ovog u kuću, ono, da ti izbalansira, stvarno nisu... Jesu rekao meni pa puta isto. I on se kao, ja, ona je raskala s tim pre dva dana, kako si ti osoba, pa ne ćeš ići. A što tebe to zanima? Zamisli da ti sad momka upoznaš u diskoteci i pitaš ga, jesi ti kad si raskio kao nisi? Slažem se, a što je sad, možda to vam što meni, po meni, sam zvima da ti imao se promenio ljubim, da sam ti bude nešto konkretno i poslije da se da nam kopa gleda bio kao vratiti. Sve drugo ti je, sve drugo što se radi, što sam ne napravi tako odmah ti je fejk. Ko ja s njom, zamisli sam s njom sad mjesec dana, to je fejk, bespotrebno. Razumiješ, već rađenje neke priče. Tako, ili, i razmišljenju šta se treba desiti, desi se u dan, dva, tri. Ne, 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 ne,
Gospodin tu je ono, jadnica najjadnija. Kapiraš mi što ti priča? Ja nisam načisto se njim. Ne, delo onako. I tamo i ovamo. Isto posto istine, isto posto neistine. On nema veze u svojoj glavi s Miljanom, on je to prekrižio. Već oko ho. Nego ga ona vječito ucijenjuje i ne znam šta, Ivane dečko bio živio. Nego ga ucijenjuje, ovdje je bio. Mislim da mi je bio s njom posle nedelju dana. Ovdje je bio s njom, on je bio ovdje s njom samo zato da se boji. Da radi ugovore. A mislim da je ona kurvetina najveća. A što bi? Jesi ti slobodna? Da. Kako ti možeš slobodna? Neće. On, onda... Onda to govori o njemu. To postoji samo mogućnost kao ti ne bi djela. Znaš kako, zašto to govori o njemu? Jer to do tebe nije do tebe. Znaš, ako ćemo da gavamo sad šta bi se bilo... Bi se bilo unaprijed. Jel ona, ona, pa to može svako samo slaviti. Ona po zolu najgora moguće i zola po njom gori. Daj mi malo. Obično si ono za nos. Di, daj mi. Stomak jebeš mi opet kukvat. Uf, što me nešto lice razčeklo, ovo više mi pun kurac, ovdje hrane i ovog prostora. Prašnja ovog nikako. Majke mi sve, sav otiče mu. Sam se stranice realitija. Lijek za stomak. Daj. Maja. Čuješ? Ovo je večeras, vidimo se sve ribe. Je li je hvala ti? Mi se za Lekse ne kažemo. Luka, reći ti meni, brate, jednu stvar moj. Ti večeras vidi, pucaš na visoko. Ne, ja pucam na trojko. A koja je druga? Druge nema. A koja je treća, u stvari druga djevojka? Taj ko pita moj budiče. Vidim kako je izvirila od tamo. Iščeka. Prati pljen. Prati pljen, ono razumije. Stari Nije, ja sam rekao rekao, ako neće, ja ću da sam ovo više počinuti. Da više, da sisam. Evo popuč. Nemilo za nos, što sad? Vi vode, Ara se tušira, neko piše ako nas ušte. Ljudi, znaš ono, to ste neka stvari, padneš, pokrekneš, i onda ti guraju neki ljudi, a to treba. I onda kad se vidi da neko, ko ja i ona sad, doživljamo nekad provokacije, to samo treba prevezit će, onda se okrene kotač, a onda se mene, a onda se okrene kotač, onda počnu čak i ljudi ovih pitanja, onda to smeta. Prvi, Majo, prvi danas, decembar, ušemo decembar. Ja sam prvi, učitelj, danas, drugi danas. Ja mi neko dobro prijatno kao da Oni si kako mogu. Ti slobodna cura, boli te kurac. Ti možeš radi šta hoćeš. Ti možeš radi šta god hoćeš. Šta je tebi Miljana da se ti sekiraš i da se ti razmišljaš? Si slobodna, razumiješ? Tebi je jedino što o čemu trebaš razmišljati da se ne poljubiš njim pa da te boli kure da si ljubila s njim jer ti je bio čef. A možeš i to da si slobodna. Može i to, boli kurice one. Razumiješ? Jedino nije lijepo, razumiješ, da se sutra nje uljubi s drugim. Pa to da. Kužiš. Ali ovo, djevojka slobodna koja je njega upoznala, koji nije Miljana niko,
niko i ništa i ljubila su se s njim i hoćeš sa dečkom nešto. Sad hoće to biti šema, kombinacija, sprdnja, veza. On je upoznan da hoće veza. Razumiješ? On je upoznan da hoće veza. Da, ja znam, on meni govori, on je veza. Samo što mi kuće pričamo to našo, ono baš direktno. Dugo već on meni govori za tebe. Ja, da. Ja, podrugajte, svoj. Bravo, čutno, a da, ne platim. Ja vam ništa, ja vam ništa. A ne, to tamo ne potreba. A čekaj, ali treba to? Da izmamo kod je bilo, kod ja bacam radijator. Ne treba nam. Ja već imamo, ti ja najviše gotivim da gledam kad čačka naša ljubica. A ne treba nam. Ja sam je vruće, bilo mi hladno, do sad sam je vruće. Ne znam više kako da uzmem iza kreveta, plava mi kolena. Jesam, ali vjeruj mi, zato što me... Zato što ja tebi ne vjerujem, a ti mene posliješ. Ja bih se ovaj ster koji sam zaputa za mene, petek za mene, meni sve na krajnici, puno su, mene bole pluća, ja ne znam, ja ću... Marko! Moraš to je smare da prihvaćaš. Volit, meni je lince, kompletno lince mi je na tebi. Da može, da može što se prska skroz u grbu. Aj, daj mi, molim. I pijem malo vode, uopće ne pijem vodu. Evo ja danas nisam popio pola litra vode. Ne, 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 i nohte, i frizuru. A ne, ja imam pare, krla, ti si mi ponudio pare. Ja imam pare, ti si mi pitao, ćeš da radiš, ja kažem, hoćeš. Evo, ti nisam, nisam dodirio. Neka ti. Kako hoćeš, a nemaš pare? Kako ne, ali imam pare. Zoriš, hoću nohte, nemaš pare. Ko ti rekao da nemam pare? Kričava. Ti si mi rekao u WC. Ja ti rekla u WC, ne. Ti si mene pitao. Ja sam rekao da nemam pare. Da ću da radim. Da. Ali rekao doće da radi, ja se prije toga pita, on je rekao da nema. Ne, nisam rekao da nemam, imam dao mi je Zola. A nije ti dao Zola, no sam ti ja rekao. Evo, moram da ti pokažem, pošto si ljubav. Nije se ovo volim neku urezu tamo. Dakle, kad ti završim ja sam. Evo, da ti pokažem da mi je dao par. Evo ti. Pošto je to toliko bitno, jel imam da nemam. Evo ti, Krle. Vidi, vidi Krle. Evo. O, dao mi Zola par. Pa sa tim ja mislim da ne možeš prizera i noći. Pa veri mi. Zola. Vidi ga Putin. Denis na kapiju čuje. Ova Denis nije normalna. Viš meni je sve nešto otekalo. Daj, ajde. Kad se otekalo. Da ti vaj imuno. Valjda ćemo biti Zola rame uz rame, ja se nadam da ćemo u bitku zajedno. Mi krevet, ja ne znam zašto spaš na krevet. Mi ime stvar. To da moći znam. Drži cara ovo. Ovo ti isto dobro za sve. Za sve, za cijel organizam, bukvalno za podizanje imuniteta, za spuštanje temperature. Ja ne znam zašto mi ovdje to ne pijemo, ta sranja. Za ovo. Šta? A šta imaš? Ti, ali to je imuno, to ti je za sve, za sve. Imuno za sve. Uzmite to piti jednom dnevno. Počet ću od sutra sve to piti, malo i šetati. A treba, ovdje smo se uležali svi. Treba ti trilin, Sale, znaš? Ne, jer da je babna, boli kurac, u četvrtku da bude. Šta moram? Šta nam boli kurac? Počet ću to nasmijem. Kako, izvini? Da, tako. Šta je čudno? Ne razumem. Šta je tu? Zora, nema krevet, moraš da mu da pa šta ja imam sa tim? A? Pa šta ja imam sa tim? Pa imaš da mu daš krevet. Pa nemojte vi da brinete ko će u koji krevet. Svi ćemo mi da se snađemo, ko smo do sad snalazili. Imaš tu i magnal sliku. Kako su ljudi zavidni. Imaš tu i magnal. Krle, šta radiš? Vjeruj mi, opusti se ovo. Evo, prvi put vidimo život. Popričaj ti večera sa kojiš mnogo u ono. Sada ću rada dođe tu da sjedim s nama da priču. Ne, padim. Ono je dobar kod.
Čekaj, ja sad sad što ispričam sve. On je još... On ti priča. Pričat ćemo posle. Šta? Ti nešto govorila? Sad, ti ne čuješ ništa. Kao napala tebe? Ne, kao na kabinesti, nema zvala za zavadu. Šta napravi? Da, da legnu na zavadu. A ti se praviš na mene, te rećeš. Ne, nego mene, znaš, mene nervira. Jel ja tebi ulazim u krevet? Ja sam ti rekla, znaš šta, juče ti dupe bilo ovdje, ili maj bilo dupe ovdje, ili si se ispala, nije ispala. Znaš ko mene boli kurac? Jebite se ako ćete na ovom lusteru. Ne zanima me to. Što ja komentarišem to? Da ćeš ti da spavaš sa mnom i spavaš sa mnom? Uopće sam opterećio prošle godine, hoćeš da reći, skoro sam poludio. Pa, verujem ti, ja sam jutros bila kod doktora na pregled. Ja sam bila puna energije. Kad sam došla ovdje, nisam morala da spavam, da ću popijem kafu, sad sam bila onako poletna. Čim su počeli dosta jedno po jedno. Ja sam bila sve jako... To su ti sisivači i ona je ubijetnosti. Tebe boli kurac, šta ću ja da radim, gdje ću da radim? A sad će ti to ti prihvala malo i pa mjeseci. Bude bolje kasnije poslije nove godine. Meni prošlo jedno puno bolje nego je bilo kasnije. Na početku, pa na sredini katastrofa, na pred kraj i poslije nove godine. Pa naviko si se. Ne je bilo katastrofa. Šti si mi zapitali? Pred kraj. Znaš ti ne ono da sam imala 20 kilo prijatelja? Pa si jela ili jesi mršavala na nervnoj bazi? Pa sam jela. Ono što je, ne znam. Ono, koliko bi stresio? To je najgore. Ti možda ješ koga hoćeš, ti jedeš, ona jede tebe. Psihički ubijeni. Ovo mi najbolji period od januara do marta. Joj, ovo je jedna žena što radi za mene, pošto ja imam svoju modnu liniju. Znaš koliko te hvali? Mene? Da, kaže, pazi tamo šta radiš, kad sam rekla da idem. Ona Maja, ona divna devojka, bila je normalna, kaže, sad je poludela. Mnogo te voli ta žena što radi za mene. Pa jedna moja radnica, pošto je jedna doma na liniju što šije za mene. Ona me mnogo voli. Pazi što radiš, tvoj kona. Ja kažem neću. Bila je divna dojica. A ne, zatvore prostor. O da, krivim. Sve ti je uvećera, to tek sad vidim. Znaš, ako te pogleda tebi, ako si malo ko ja emocijan, te mi razmiš, jo, što si ti mene pogledaš, što vako što mi jasno. Previše čovjek, no, se da ćemo, ne da ćemo neko nešto reći, da će pravo se uđa, da li ovo, da li ovo. To se vidi. Ja sam neko vidi na prvom možda da vam ne uzavljam. Nisam. Meni ne, zato što sam ja tako. Ja dala veliko kurac za sve. A u stvari, nekom koga zgodim mi dala dušu. Pa znam, to se vidi. Ko možda prepozna. A to je najgore po nas. Jer mi u sebe uništavamo na taj način. Kova riba, što slici? Ona je ispala. Bila, što biš rekli, fitness trener? Da. Nije nisi im progovorila dve riječi. Ja nisam nikad s njom pričala. Druga ne dljeba se. Da. Ma ne. A da, i da je bilo to, ali kažem. Ti je bila spaljena. Ana, brate, jesi ti toliki debil ili šta, brate? Jesi ti toliki spetkaroš, brate, da je to strašno? Rekao si molim, ali si pijan, pa ne. Poslao sam poljubac, brate, ne, molim, ti si devojka, brate. Znaš, nisam ja mislim, ja mi pustim, baš vi kako se ponaša ujutro kad ustanem.